Mesec dana radim kao pomoćnik, 25 maraka mi je dnevnica, eto to okej. Ma kaže okej. Kaže, jel umeš malo sa Brennerom? Ja već tada ono. Uveliko. Ma da. Kažem, umem. Ajde. I krenem kod njega da radim. Uglavnom da skratim priču. Radio sam 30 dana i sad mi seli u jednoj kotlarici koja se tada još je bila u fazi izrade. On je nosio onu crnu kožnu jaknu, to je tada bio fazon onako. I vadi moj, vreme plate, 30 dana sam imao radnih. Izvodi kovertu da ja otvorim. Prvi 750 maraka koji sam dobio na gomilu kao platu. Pol dnevnice 30 dana. Da. I ja njemu kažem, rekao, vidi sad, ako može ono povećanje, meni bi značilo. Koliko god da mi povećaš, meni bi značilo. Kaže, a ti bi povećanje? Pa rekao, ako misliš, koliko ti misliš što sam zaslužio, toliko mi daj. On otvara jaknu, s druge strane vadi još jedan kover i daje. Već ima spremno, a? Ja otvaram još 750 maraka. Kaže, vidi Sale, tebi bi bilo sramota platiti ispod 50 maraka. Da. X puta mi se desilo, dođem na posao, nije x puta, ali par puta mi se desilo i on vidi da ja nisam taj dan za varenje, za rad, idi kući. Nikad mi nije skinuo markicu. Nikad. Ni cent jedan. To mu se vratilo, prepostavljam. Ja i dan danas sarađujem sa njim.